tom smislu je meni prilično sam tužan, ljud, kako hoćete, ogorčen kada vidim dilemu koja se predstavlja kao Kosovo ili Evropa. Ne može to biti alternativa. Mi možemo, recimo, postavimo jedno spoljno-političko pitanje koje ima smisla, recimo Evropska unija ili Rusija. Pa onda o tome da raspravljamo, pa nek raspravljaju političari, eksperti i obični građani. Znači, to je pitanje neke temeljne spoljno-političke orijentacije, na primjer. Pa onda neko kaže ovi, Evropska unija, neko kaže Rusija, neko kaže i jedni i drugi, moramo sređivati s jednima i drugima, ja sam sklon tom, naravno, odgovor. Ali svejedno, to je legitimno pitanje za građane, za političku elitu. Ali ne možete pitati Kosovo ili Evropska unija. Tu se zna šta je prvo. Ili bi bar trebalo da se zna. Da li možete zamisliti situaciju u Hrvatskoj, da su, ne znam, 90. godina, u Hrvatskoj se pred neke izbore ili referendum postavilo pitanje Knin ili Evropska unija? Pa oni ne bi prihvatili Prevlaka ili Evropska unija, pitanje, iako je ono parče kamenja i stenja tamo, ta Prevlaka, ništa im ne znači. Ili Vukovar ili, ne znam, Zapad, Istočna Slavonija ili Evropska unija. Kad to prenesete na takav teren, onda vidite koliko je besmisleno naše pitanje, ako nas se ozbiljni umovi, stvarni ili navodni eksperti, naučnici, stručnjaci, političari, raspravljaju pa kažu ne, ipak moramo, ne znam. Naravno da moramo, ali mora se znati šta je prioritet. U protivnom nema države, nema politike. Ne treba da mi izborimo, da bolje imamo komesara Evropske unije, Olija Rehna, pa neka Olli Rehn vodi politiku, šta će nam vlada, što trošimo pare i energiju i vreme na izbore. Onda postavimo Javier Solanu, Olija Rehna, pa neka oni vodi politiku.